Dobrodošli u novo izdanje emisije Karte na sto. Moje ime je Kristina Didanović, a moj današnji gost kada baci rimu svi zaćute, a kad progovori nikog ne ostavlja ravnodušnim. Jasno i glasno, Jackson. Dobro mi došao. Bolje te našao. Kako si? Pa evo, ne žalim se, pravo da ti kažem. Malo tu i tamo i ovamo. Šta se novo dešava u tvom životu? Svašta i ništa, ali više svašta, ali ništa spec. Svi kažu da si vrlo vredan, da stalno radiš, da si stalno u studiju, jel pripremaš nešto novo? Da, bukvalno ne izlazim iz studija i jedno čekam neki... I svi ble tamo kod tebe, čujem. Da, da je dobra žurka. Svi smetaju mi. Ma kakva žurka, mi smo stari štreberi. Nego tako, služe mi ljudi da me inspirišu a u isto vreme mi smetaju i više ne znam da se odlučim. Ko te inspiriše? Pa svi. A ko ti smeta? Ti sad ovog trenutka. Jel da? Da. A ko ti smeta? Pa isto ti koji me inspirišu. Ok, da se ja sklonim ili... Sve ima svoj rok trajanja. Dobro, jesi ti spreman za moju današnju igru? Izlačiš kartice, budeš iskren, daješ nam iskrene odgovore, imaš pravo na jedno pitanje da mi ne odgovoriš, ali ja imam izazov za tebe, ukoliko ti se ne dopada moje pitanje. Ali verujem da su pitanja ok i da ćeš odgovoriti na sve. A izazov je fizičke stvari. Pa smislit ću u trenutku. Šta će biti izazov? Umem ja svašta. Dobro, vidjet ćemo. Izvoli. Šta radimo? Ja nisam gledao emisiju. Strašno, iskreno to nisam trebao da kažem. Jedno par meseci. Gledao sam, ne znam koga poslednje i ovo sad što su me pominjali. I dođe, reci slobodno. Da, i onda ne znam koncept baš na pamet. Ali ajde, kapiram da treba povlačim kartice. Treba, izvoli. Možemo da počnemo. Zelena je ljubavi. Sa njom, da li je istina da si bio... A gde sad stavljamo ovo? Gde god želiš, možeš da je poneseš kući. Da li je istina da si bio s Enom Čolić? Ne, brate. Ne, a? Ne, a si to nešto pominjalo tamo? Ne znam, ja tebe pitam. Ne, nije, znam devojku, bukvalno... Kako je ti ona? Pa cool, ne znam, jednom smo popričali nešto na nekom rođendanu, tu je bio Mateja i preko njega sam ju... Mislim, znam ja nju od ranije, nešto... Od kad ranije? Kad smo bili klinci, pa smo izlazili na freestyle, brate, i to. I tako, znao sam iz kluba i to, ko čao, Ali ništa niste imali emotivno? Ne, niko ništa. I eto, tad jednom popričali na tom rođendanu i ja otišao kući. Ali pratiš sad reality dešavanja unutra? Pratim. I šta, kako nju komentarišeš? Mislim, pratim, kad stignem, kao bukvalno upalim kući, tako da mi ide, ja sam bolesnik. Ali, kako, ne znam, vidim nešto da vređa tamo, da mnogo vređa i da nije onako surova riba, malo me blami to. Ne znam ništa to pominjamo, što sad, dajmo dalje. Dobro, ajde, može. Koja osoba za sebe smatra da je zvezda, a zapravo nema nikakvu težinu? Kao od ovih poznatih. Pa da. Pa ako je poznat, onda je zvezda i definitivno neku težinu, pa makar to bio neki retard koga Dobro, ali verujem da ti za nekog smatraš da je nepotrebno zvezda i da nema potencijal. To mislim za sebe pre par godina, bukvalno. Pre par godina, što? Da. Što tad nisi bio zvezda, sad jesi? Ne, nego sam bio zvezda bez razloga, bukvalno nisam imao nikakvu funkciju na planeti. Kao prilazi mi žena da je se slika dete sa mnom. Kute bro, što ima se slikaš sa mnom? Tako da ne znam ko bi danas to sad mogao meni da bude, koga da isprozivam sad javno. Da čujemo, koja je to zvezda koja nema kredibilitet, kako ti kažeš? Pa ne, evo... Nisi samo ti štreber. Dobila je kredibilitet skoro, nešto sad skoro mi se svidela neka pesma što je ona tu bacila vers. Recimo ranije kad je bilo to, Ivana Bum Bum, recimo mi nije imala kredibilitet. Dobro. Ali mi dobila vremenom. Tako da sad trenutno nemam osobu koja bi mogla, brate. Neki influencer. Brate, nervira me neko, ali sad ne mogu se setim. Bukvalno moram pred emisiju da se setim. Ko me nervira, to će me pitati sigurno, jer iznervira me... Samo si jedan zadatak ima i ti se nisi pripremio. Iznervira me neko ovako u privatnom svetu i, brate, i u fazonu sam, njega ću pomenem u sledećoj emisiji i evo sad ne mogu se setim. Bukvalno ko me iritira, ko mi je iz fazona, da šta ćeš ti tu među poznatima. Ali svi zaslužuju to, pa makar i mislim... Dobro, nadam se da ćeš do kraja emisije da se setiš pa da mi daš odgovor na to pitanje. Ajde. Možemo dalje.
Aj, nešto malo. Da li smatraš da ti je veću popularnost donelo učešće u reality ili duet sa Desingerom? To si upravo tražio, rekao se, ajmo nešto malo... Pa mislim, zavisi koja popularnost. Mislim, duet s Desingericom dosta tu ima i do pesme, znaš, nije sad ono... Misliš da je neko drugi bio umjesto Desingerice da bi isto tako dobro prošlo? Ne bi sigurno. Pa znači nije do pesme? Ne, definitivno je pesma, ono, znaš, zato što je on na pesmi, a zato što sam ga iscimao zato što smo snimili zajedno tu pesmu, ona ima sada 10-11 miliona. Da sam snimio sam, imala bi tipa 3 miliona. A da je on snimio sam? A da je on snimio sam, imala bi 10. Šalim se, ali 9 kao. Dobro. Ne, kao, dosta on snimao te fitove i to, ali uglavnom on pokupi najveći kajmak, ali u ovom slučaju, ono, malo je i moj. Čekaj, nisi mi odgovorio na pitanje kada si bio više popularan, kada si... Pa mislim, ona glupa, brate, naravno da si tu popularan zato što je bila prva i zato što sam pravio skandale i to su sve te neke bezrazložne popularnosti, kao gde se osjećaš prazno, kao popularan si, ali ne znaš ni zašto, kao bio si u nekom reality, zato što je bila prva sezona, pa je bila najgledanija, ali ništa spec. Definitivno tu, ali više vrednujem ovu Desinger gas. Dobro, a reci mi, da li bi opet ušao u reality? Ne, pa da li bi opet ušao, moguće kad hoću, bukvalno. I da uzmem sve pare ovog sveta, ali neću. Želim slobodu i manje para. Mislim, nije manje, ne isplati mi se, bukvalno, trošiš život, kao... A da li smatraš da si dobro iskoristio priliku nakon realitija? Ne. Mislim da nisam dobro iskoristio, mislim da sam užasno iskoristio, nisam bio dovoljno vredan, jurio sam neke druge stvari. Koje stvari? Pa ne mogu ni da se setim, iskreno, kao... Uvijek sam ja bio kao nešto vredan, ali nešto, šta znam, nešto polupan, onako, malo izađeš iz treninga, muzike, pa praviš neke gluposti, neki cringe-ove i to je tako, pogubljen si 2 godine, sigurno, posle toga i baš je teško da iskoristiš. Uglavnom, niko ni ne iskoristi kao što može da se primeti. Je li ima neko koga bi izdvojio i da kaže da je on iskoristio to učešće u reality na pravi način? Niko se mene, bukvalno. Šalim se. Pa neko, Teodora Mala i Sloba i to je to. Bukvalno niko više, znači i ja. I to kao posljednji Mohikanac. Znači, brate, bukvalno to te vuče da ostaneš glup i da ostaneš nekreativan i da se vraćaš, da uzimaš tu neku vrstu lake love, da kažeš, koja nije ni laka i tako dalje. A čekaj ti pitam, kako je došlo do saradnje? Gde žuriš polako, imamo vremena? Kako je došlo do saradnje sa Desingericom? Ko je koga tu pozvao? Znam da ste vi dobri, družite se. Njemu jednom smrdelo iz usta na jednoj žurci i ja sam rekao, brate, mnogo ti smrdi iz usta i on se okrenuo, rekao i tebi. Šalim se, ne, upoznala nas je Indođija. Stvarno? Da. Kad smo snimali neki naš spot, on se tu iscimao od neka kola, nešto još pre 100 godina. I tako smo se upoznali, on je tu bio dobar dečak koji je teo da pomogne. Kako generalno komentarišeš sve to što on radi? Kako komentarišem, ja podržavam ga u svemu to, mislim. Ne znam kako, zajebao čovjek, nemam pojma, ne znam kako da, na šta misliš tačno? Pa, mislim, mnogi ga nekako, da kažem, prozivaju. Mnogi, mislim, podeljeno su mišljenja. Neko ga proziva, neko kaže da je to okej što on radi, pa me zanima kako je tvoje mišljenje s obzirom da se ti družiš sa njim. Pa ne radi, mnogo gorih stvari se dešava danas. Kao na primjer? Pa mnogo gorih stvari, mislim, ne želim uopšte da trujem sada. Dobro. To, nego nešto što on radi nije konkretno ništa loše. Znači, nije ništa... Znaš, ljudi koji se ponašaju mnogo pristojnije, rade mnogo gore stvari i idu pa kao 100%, znači, razumeš? A nikad nećeš znati, sutradan ćeš da mu otvoriš vrata, pomoći ćeš mu da, ne znam šta, komšiji, brate, da odneseš neki džak, a u stvari lik ubio 2 ljudi, tako dalje. Tako da ne osuđujem lika, podržavam ga u svemu što radi, on je moj burazer i da gas.
Dobro, ajde idemo sledeće pitanje. Kad si navalio? Ko je najveći folirant u realitiju? Pa ne znam, sad ne pratim baš toliko detaljno, samo pustim da mi ide, ali ono... A kad si ti bio? Ne znam, ono... Ko je najveći folirant? Svi su, brate, ne znam. Svi, bukvalno svako ko učestvuje unutra, ono, ima neku dozu foliranja, urodi ti sve to. Znači ti si bio folirant? Da, sigurno, zao lik, ono, unutra spreman na sve. I zato te Bog i šalje tamo, zato što si za čistilište, razumeš? I onda ako se pročistiš, bit ćeš, brate, posle toga uspešan, ako ne, vraćaš se unutra do kraja života. Ali postoji nešto što, da kažem, da se stidiš nečeg što si tamo uradio? Svega se stidim, ali ništa se ni ne stidim. Ne stidim se što sam, ono, skidao gaće i tako to mlatarao, ali se stidim, ono, tu nekih, ono, videa koji su završili u nekim sajtovima posle. Ali te smara što ti dalje povezuju sa reality? I što te stalno pa više mi ni ne smara, ono. Smaralo me jedno vreme, ali sad... Aha, ti kao i naviku, pa sad je to... Ne, nije do naviknosti. Nije do naviknosti, nego je do, ono, ne znam, koliko si trenutno u životu zadovoljan sa svim tim nekim rezultatima. Ti si vrlo zadovoljan sada, rekla bih. Pa, ono, poprilično sam zadovoljan na nekih 80%, pa mi već neko vreme, pa kao mi nije problem povezuju s realitim. Ono šta, kad sam tamo bio Gotara, brate, ono, bukvalno iskidao sam i to, ali jedno, dosta mi je bilo, ono, smor kad me povezuju s tim, ono, kao. Rekao si 80% si zadovoljan, fali još malo da bude 100, šta to fali? Još par puta prvo mesto na treningu. Još, ono, nekoliko nula na računu. Ne, još nekoliko, još 2. I to je to, onda ću biti lagan, mogu da odem na odmor, mali kratki. Pa dobro, ja te želim ti se to uskoro i desi. Možemo dalje. Da li dalje imaš posljedice zbog uboda noža? Imam zato što sam uboden u jetru fazon i onda moram da biram čime ću da trujem jetru, kao do kraja života, ono. Znaš, ne možeš i ovo i ono, možeš samo ovo ili ono. I šta si ti izabrao? Pa definitivno nisam izabrao gudru i tako to. Nisam izabrao alkohol. Izabrao sam kreatin, protein, da mi truje jetru. Pošto ove neke prirodne stvari ne mogu da truju jetru, pravo da vam kažem. Tako da imam posledice, ali sam, ono, sanirao nekako živim s tim, ono, kao, znaš, nemaš žučnu kesu, kao. Kako se to se desilo, koliko godina si imao, klinac si bio? Da, nešto smo, ne znam ni koliko godina sam imao tada. I ono, Neko druga si nekog hteo da odbraniš, šta je to bilo? Nisam nikog odbranio, to je neka priča da ja ispadnem heroj. Pa da čujemo onda pravu priču, ajde. Ne, to je priča kao nekako sam ja to, ali nisam ništa. To si ti tako izmislio, znači, da čujemo pravu istinu. Nisam ja, nego se tako s kulena na kuleno i suleta na uvo ispalo da sam neki heroj. Nisam heroj, nego ja se s drugarom pijanim pokačio, ono, iz odeljenja, ono, kao ceo život se znamo. I on se nešto istripao i ubao me nožem. Ništa specijalno priča. Pa išli smo u odeljenju u osnovnu, ali to se desilo tamo kad smo bili možda srednja škola, kad me on izbao. I ja nisam znao da je to nešto ozbiljno. Liptila mi krv. Nisam očekivao da ću da završim, ono, skoro ta fazon u bolnici, kao sa cevkama, ono, kao Terminator neki. I, brate, i rekli su mi da neću moći nikad više da treniram MMA, i nikad više neću moći da treniram bilo šta. Kao, to mi je bio ono, pa kao, neću moći pijem i da jedem jaja i da jedem, ne znam, začinjenu hranu i sve to kao mi zabranio. Ti to sad sve radiš? Ne, sve sam to ne poslušao. Sve sam to nekako, ono, ne znam, obrazovao sam se, ja sam, ono, postao štreber, ceo dan gledam tu neku biohemiju i te neke gluposti, ono, čitam te gluposti. Neko bi rekao da sam... Šta? Da sam propalitet. I čitam te stvari i onda kao sam našao način da to izlečim na neki način, da kucam u drvo. U drvo ovde neko, bre. Evo ti ovde ustani. Ne možeš ni da ustaneš. I onda sam to izlečio i onda sad kao nemam posledice, nadam se, ne znam. A čekaj, si se sreo nekad sa tim drugom ponovo? Jesam, 100 puta. Pa on je sad pokojni lik. On je, ne znam,
ima neku bolest i umro je. I više ga neću sretati, ali bukvalno bio sam mu na sahrani, znam njegov i sve tako. Čudna priča, Dobro, idemo na neke vedrije teme, da. Ajde, možemo sledeće pitanje. A sad ću da te zasmejem ja, čekaj. Da li te neko sabotirao tokom karijere? Pa da. Ko? Nemoj sad da kažeš mnogi, nego želim ime i prezime. Ne mogu da ti dam ime i prezime, zato što moram da se osvetim. Ako ti kažem sad ime i prezime, neću moći se osvetim. Aha, dobro. A možda ga taj lik. I tako, generalno, ti ljudi, ta ekipa neka koja je gledala da me nekako sabotira spontano, ja sam i to zaobišao nekako i evo me tu. Dobro. Koja je tvoja srodna duša? Da čujemo to. Moja srodna duša je moj Toma, moj ker. A Indođija? Pa i ona je. Ona je rekla da si ti njena srodna duša. Ne, ona je rekla da sam ja jedan od njenih srodnih duša. Dobro. A znači, pratio si emisiju, kažeš da nisi. Pa pogledao sam to. Aha, taj deo samo. Da. Posle ću gledam njenu emisiju, nego trebalo bi... I moja srodna duša je i ona, Indo. Dobro. I Toma, moj ker. I neću dalje da pominjem to... Zašto? Pa što, nisu ni oni mene pominjali. Eto, pomenula me Indođija. Sljedeći put kad ih pozovem. Pa da, ti ih pitaj pa možda. Tako da, Indo i Toma su moje srodne duše. Naravno, moji najbolji drugari, brate, su isto nekako... Znaš kako ti kažem? Družim se sa njom ceo život. A što je došlo do toga da vas povezuje da ste vi u emotivnom odnosu? Pa da se volimo. Mi se znamo ceo život i, znaš, kao, znamo se svi tu ceo život i onda smo svi mi tu srodne duše. Nekako znamo sve, nekako isti su nam ciljevi, iste su nam ambicije, znaš, nekako baš smo srodni, što se kaže. Mada jako ne znam ja što tačno znači srodna duša, može neko da me obrazuje? Obrazovat ćete Indođija. Dobro. To. Kad si sebi bio najviše cringe? Stalno pričaš da si cringe, da neke tvoje pesme si brisao koje ti se ne dopadaju, da stalno kad gledaš svoje intervjue ti si sebi cringe. Vjerojatno sad sam cringe, evo, malo pre sam bio cringe, u par navrata, ja u fazonu sam, šta radiš to? Kao ne to. Ali nema veze, šta da se radi, neću te posle smarati da brišeš kadrove i da menjaš naslove. Cringe sam sad, evo, ovog trenutka, zavisi, ja sam baš šizofren. Kad sam bio cringe sebi najviše? Ne mogu se setim. Sad, pre neku emisiju, gde sam bio? Kod Vavane? Ne, tu mi je baš bilo ekstrem. Tu nisam sebi nigde cringe. Ne. Nego sam cringe bio sad kod nešto. Su me pitali za neke učesnike i tu sam nešto bio cringe. Da, ako nemoj da me pitate. Dobro, idemo dalje. Čije postojanje je nebitno na estradi? Moje, šalim se, nebitno je... Da čujemo. Brate, zašto moram da ulazim u bifove s nekim? Pa to je tvoje mišljenje, a glupo je da ne daš odgovor na jedno pitanje. Iskulirala sam 5 puta, mi nisi odgovorio, sad 6. put moraš, ajde. Ko je nebitan, kao? U tvojom mišljenju. Ja sam bio nebitan do pre par godina. Na drugom mestu. Sam bio nebitan i onda ne mogu sudim tim nebitnim ljudima, jer u jednom trenutku može postane bitan. Da, možda će i oni u nekom momentu biti bitni. Super, stavio si sebe na prvo mjesto, drugo mjesto? Da pročitam pitanje ovako, čije postojanje je nebitno na estradi? Bez koga bi ova estrada mogla? Stvarno nam nije bio on potreban. Joj, bre, znaš da ima neko sigurno koji ćeš mi kurac, bukvalno, Ne onda psuješ. Da, izvini. To ćete sve morati da pipujete, da? Pa da, praviš nam problem. Da. To je s montažeru. Kako mi glupo da ne odgovorim na ovo pitanje, a sigurno ima neko, znači, ko je? Ko me nervira, beši? Što uvijek dolazim sam u emisije, treba mi neko tu od mojih da me podsjeti ko me nervira. Sad sam sam došao u studio ovde.
Ko beše me nervirao poslednji put? Kakav ti je Pljugica? Mislim, on... Spomenula sam njega zato što zbog desingerice. A nije, nešto me smara, neću da ispadne ja tu da im se mešam nešto. On jeste kao, znaš, on nema... Gle, ovako, nemaš Arsenal, brate, na estradi, kao šta je estrada? Kao ti, na primjer, ne znaš da pevaš, ali imaš do jaja bulju. I sad ako si ti lepa, imaš do jaja bulju, onda si ti bitna, jer doći će ljudi da vide tu bulju, nemam pojma, ono... Koga tačno to opisuješ? Pa bilo koga ko ne zna da peva ima dobru bulju. Ko po tvojom mišljenju je to? Pa ima dosta ljudi. Pa da čujemo, ajde. I Sandra Afrika jedno vreme nije znala da peva, pa imala dobru bulju. Ljudi su šurili, jedva čekali da dođu na njen nastup. I ona je vremenom naučila peva. Tako verovatno i ove nove će naučiti da peva. Će naučiti, ali u svakom slučaju ona je bitna, razumeš? A ovaj lik koga si pomenula, on apsolutno nema ništa u Arsenalu. Znači, brate, on recimo nema talenat za pevanje, nema talenat za pravljenje muzike, nema talenat za smišljenje spotova. Ima talenat kao, bio bi gas kao da uradimo to i to i kao da to bude kao neki... Znaš, nema bukvalno ništa u Arsenalu. Znaš, dosta tih izvođača nema ništa u Arsenalu i ono kao... Znaš, zna samo jednu stvar da uradi. Da si pošao 2025-a, mora, znaš, brate, bar i da repuješ i da pevaš i da prdiš, brate, nemam pojma. Tako da, može da bude da ovo je on. Čak ni ime nećeš da mu izgovoriš. Da, ali nije ništa kao sad to, eto, dala si ga za primjer, sad vjerojatno... Nemoj da bude da sam to ja rekla, ja želim da mi ti kažeš. Ti si rekla. Ajmo dalje. Ajde. Koja je posljednja osoba s kojom si prekinuo kontakt i zašto? A prekinuo pa sam ga opet nadoknadio? Ne, samo, pa dobro, ajde. Jer ja sa kim nisam do kraja posveđen. Ne postoji osoba... Dobro, sa kim si prekinuo pa nastavio? Sa Gazdapajom. Stvarno? Što da, naljutio se. O, na tebe? Da. Zbog? Jer sam se nešto drao na nastupu, bukvalno... Drao sam se, nisam čuo, brate. Mislim, ne čuje se. I on je to pogrešno shvatio i on je toko... Bili su najbre pali i posveđa sa mnom, nije pričao sa mnom pola godine, čovječe. I kako je došlo do pomirenja? Ništa, rekao sam, si dalje ljut, ono liče. I on kao nisam. Dobra, I blame. Tako da, eto s njim. Dobro, sa nekom ženskom osobom? A da, ovo nije uopšte morala bude poznata osoba. Trebalo je da bude poznata. Pričamo o estradi, o poznatima, šta nas zanima sa tamo nekom tvojom. Ne znam, ono... Mi nemam neke, ono... Nisam... Sa svima sam ekstra. Ja sam jedna od osoba koja, gde god da se pojavi, neće imati nijednog dušmana. Ili sam ekstra delulu trenutno. Nešto od toga. Ali sa kim god se... Anđela Veštica ili Jelena Krunić. Wow. Kakvo pitanje, a? Mislim, ono... Koja ti je draža, ajde? Draža? Koja mi je milija. Pa ne znam, ono... Verujem da su obe aktivne sada, da su nešto da se bave time, da zarađuju dobre pare i to, ali čini mi se da Anđela ima više... Posećuješ njihove profile ili? Ne posećujem. Posetio sam od Anđele Veštice profil, slučajno sasvim, jer sam tražio neku online tribu tamo da se unsubscribe-ujem, jer mi je ostalo subscribe-ovano odavno nešto i uzima mi sve pare s računa. Jer ko šta je ovo, kad sam se ja to subscribe-ovo, bre, uzima mi pare mesec. Sve ti pare uzeo, a? Da, i ja pogledam i tu video i nju, rekao, daj da vidim šta se dešava. I šta se dešava? Kada ono radi žena, samo punom parom. Ali, šalim se, nisam uplaćivo. Anđela Veštica. Jer mislim da je stabilnija možda. I mislim da ima više par. Aha, to je. A kaži mi, čekaj, a sa kojom si, sa nekom kontaktom, se čuješ sa nekom, ili ste u dobrim odnosima ili u lošim odnosima? Nikakvim odnosima, bukvalno. Ja mislim da me obe gotive. A ti njih? Ja ih gotivim od kad sam bio mali. Kad sam bio mali, ja sam gledao njih kako se oni skidaju. Ali sad, ja mislim da one mene gotive, da se, ono, kad bi im se javio na TikToku, kao dok drže live-ove i to, ja kad bi im se javio, mislim da bi se javile one meni.
Pa javim se. Hoću. Posljednja tuča. Posljednja tuča mi je bila u Zrenjaninu. Jesi vrlo problematičan kao klinac. Da, ali sad sam imao skoro. Stvarno? Posljednju tuču sam imao sa mojim DJ-em. Bukvalno su se ozbiljno pobili. Inače, ne tučem se s drugarima od kad me izbo drug. Ali ja i Teki smo se pobili onako dobro, fino. Posle nekog nastupa u Zrenjaninu, recimo, prošle godine. Zbog? Zato što mi nije spuštao regler kad je trebalo. Dobro. Da, bio sam na nekoj ozbiljnoj hemiji tada. I onda smo se nekako pobili, onako bilo je ozbiljnije. I jesu se posle pomirili ili dalje? Normalno smo se pomirili, jer imamo za 2 dana turneja nam kreće i ja sam, pobili smo se i ja sam nešto se sapleo, trapao, nije me on povredio. Sam si se povredio. Ja povredio i onda sam čopao celu tu turnejicu, kad smo bili u Crnoj Gori, tih 2 nelje, bukvalno sam čopao. Čak sam morao posljednji nastup da otkažem u Sutomoru, jer nisam mogu hodam na nozi, bukvalno. I šta si ti rekao, saplao sam se pa nisam mogao da dođem? Ne, nije, rekao sam da me boli noga. Ne mogu se setim tamo, baš sam se smorio tad i tako, baš mi je bilo krivo, ali eto. To je bila posljednja tuča s mojim DJ-em dragim, koga volim najviše na svijetu. Evo, odlepio si mi pitanje koje glasi. Da li bi sarađivao s Pijugicom? Zašto? Znaš, ne bi ni sa Desingericom sarađivao da on nije talentovan. Ali trending je bitan, šalim se. Ne, brate, iskreno, kažem ti, znači da mi smo imali pesmu, ja i Despić, znači imali smo i Mercedes i Penetraciju i oba su mega hit, ali Pumpalica je za koliko, za mjesec i po dana ima 10 miliona, znači to je mega hit, znači to je do pesme, kapirate, znači ja i on sednemo i, brate, ko ja i Coja, retko ko ima tako ko Coja ja da se skontamo, to što Dragomir, znači ja i Dragomir sednemo i mi se sprdamo, Nevena i tu... I ko? Nica tu i ostali vrište i, brate, smeju se, mi tu lupamo gluposti i napravimo hit. I on je talentovan lik, zna da peva, zna da svira, on ne zna da svira, zna da se snađe s programima, zna da pegla vokale, zna da odradi nešto, razumeš, ima lik arsenal, zna da tu baca, razumeš. Ovoj bata, ne znam zašto bi s njim sarađivao, šta on može meni da ponudi, brate, razumeš? Tako da ne bi, brate, ne bi ni sa kim ko nema šta da mi ponudi. Ili hype, ili taj trening, daj mi nešto, brate, nego nema šta, tako da ne bi. Dobro, možemo da... Zalepile si se! Koja bivša devojka bi rekla da si najgori bivši i zašto? Sad mislim da ni jedna. Ma, si siguran? Da. Zbog? Zato što sam mnogo dobar. Ali bivša riba, pre ove sada, mislim da bi mogla da kaže da sam najgori bivši. A koja je ta bivša? Poznata javnosti? Nije. Mislim, kao, buknuo je TikTok kao u jednom momentu, znaš, kad smo bili zajedno, ali nije ono sad nešto poznata. Ne znam koja je ta. Reci mi. Bivša, nebitno. A koja je sadašnja? Poznata ili ne poznata? Pa... Otkri nam, ajde, kaži nešto. Sadašnja je... Mi smo znali da si zaljubljen. Zbog toga si tako i smiren. Da, smiren sam. Ili sam promenio hemiju samo. U svakom slučaju, koja bivša devojka rekla, bivša devojka pre ove sadašnje devojke, ona bi rekla sam najgori, jer sam bio stvarno najgori. Šta si radio, da čujemo? I da sam... Koliko puta si je povredio, prevario? Nalupo sam i šamare, bre, jednom. Znaš kako sam je nalupo? Ti si nasilan? Ne, nego da sad ona doživi ono kakav sam sada s devojkom, ona bi bila najsrećnija na svetu. Tako da mislim da ona baš možda kaže da sam bio najgori bivši. A ova sadašnja, hoćeš da nam kažeš koja je to? Ona je najsrećnija možda. A neću vam reći, nije ni bitno. Nije poznata? Pa nije. Mislim, zavisi ako se... Čime se bavi? Kako se gledaju standardi poznatosti. Pa ti znaš da sad kod nas svako poznat. Bavi se muzikom, bavi se
ono, bavi se ono muzikom. Dalje? Znači, nećeš da nam kažeš, dobro? Ne, neću, pitanje je bilo... To je sad, ovo je moje potpitanje, dodatno potpitanje glasi. Da li te neko sabotirao tokom karijere? Ne, moje dodatno potpitanje. Nemoj da me sabotiraš tokom karijere, ove ljubavne. Da li si nekad bio sa svojim fanom? Mislim, da, bio je svako. Klinke, pršte, šalim se. Bio je svako, ali sad ti nikad ne znaš ko ti je fan, da li ti možda... Iako nije, postala je. Da, bio sam. Ko te najviše iskoristio za svoju promociju? Pa ono... Neka tvoja bivša devojka ili... Pa ne znam, to... Ili neki tvoj drug, kolega. Nekako ne mogu to tako da gledam. Uglavnom sam ja taj koji koristim druge. Koga si ti iskoristio? Pa sve što mogu. Evo, trenutno tebe. Koga sam sve, mislim, za svakog imam, pored toga što se gotivimo i do jaja smo ovako, ja moram nađem neki benefit od toga. Tako da ne znam, ono, sa svakim imam neko koristoljublje što se tiče promocije, ono, ne znam. Od Đorđija do Desingerice, do, ono, ne znam, svih sa kojima sam sarađivao, ono, i sa kojima ću sarađivati, tako da ne znam ko je mene iskoristio za moju promociju. Zašto se onda promoviše? Drugar za kafić, ono, i posle... Aha, jaoj! Da čujemo. Jaoj! Znači, ona Sara TKD. Dobro. Znaš ko je to? Znam, treba da mi gostuje. A pazi, možda posle... Pazi šta ćeš da kažeš. Ona je prevarant. Što? Ljudi moji, je li moguće tako lepa devojka, takav prevarant? Šta ti uradila? Znači, pre 100 godina mi dala neku majicu i kao, ajde se slikaj u majici, molim te, kao uzvratit ću ti. Kao, reklamiraj, taguj me i ovo ono. A ja tad baš bio u fazonu, ono, nema šanse, bre, to da radim, ono, ti reklamiram majice, bre, pali. I ja rekao, ajde, kao, znaš, uzvratit će, znaš, kao. Ja rekao, uzvratit ćeš, kao, i dobro, i ja nju pitam posle, ono, tipa pola godinu dana, aj mi, kao, se snimiš, ne se... Uz moju pesmu. Ne, nije tad bilo to snimanje i to. Nego šta, čekaj, šta si ti to njoj tražio, pa ona tebe odbila? Ja nikad nisam pitao da se snimaju devojke za TikTok, uvijek se snimaju same, znači nikad to, znači kad čujem neko to plaće, to znači. Nego nešto tipa mi šeruje pesmu, ono, nešto, nemam pojma, neku glupost, brate, bukvalno, ili nešto za spot, nije bitno, u svakom slučaju, tako me iskulirala riba, neku najsmrdljiviju foru, ne mogu sad još da kažem, ali baš onako me iskulirala, tako da ona me iskoristila za promociju, tako što sam se slikao u njenoj majici, a ona meni nije se slikala ništa. Nije ti poslala sliku. Koja osoba ti se nabacivala ili pisala u DMN? Pisala u DM, pisala u Lili, a ti iskulirao. Da li postoji takva osoba, bre? Osoba koja mi se nabacivala, a ja iskulirao. Sa javne scene, da. S javne? To si sve pričao o ovim našim estradnim zvezdama, razumeš? Da. Ali nikad ne mogu to da kažem. Pa moraš. Pa ne moram, ne mogu. Stvarno misliš da bi ti neko odgovorio na ovo pitanje sa imenom? Da, nabacivala si, nema šanse. Nekako ti mi delaš kao da bi mi odgovorio. To su personalizovana pitanja samo za tebe, a ti mi delaš kao da bi na svako pitanje odgovorio. Postoje neki klinci, izvođači, kolege koji je kao došao Burazir u emisiju i kao s kojim ribama si imao seks koje su s javne scene i o Burazir rekao i ukanalio se za ceo život. Tako da neću reći koja je ovo. Ne želiš da se ti ukanališ za ceo život? Mislim, ne želim da mi devojke iako sam ja zaljubljen, da mi se javljaju. Želim da mi dalje šalju to. Kad budem bio u braku, želim da mi šalju. To što ja ću da iskuliram, to je moja satisfakcija. Ako su one poznate, nikad one neće se nabacivati direktno poznate osobe u fazonu, kao, mogli bi da izađemo na piće. Nego da dođem da snimimo neku pesmu. Dobro, onda sam se ja nabacivao tako neki bilo. Ne, nego
wow, kako svaka čast za napredak, ne znam, ono, kao, ja, znaš, kao neki, znaš, kao, savete mi traži za trening, ono, riba, razumeš, ja gledam, ajde, fali, ono, razumeš, tako da, ono, tako, pronađi se ti što si mi tražila savete za trening, poznata osoba. Koliko si platio da se tvoje gole slike ne objave? Nisam platio, samo sam rekao... Zamolio. Da, samo sam zamolio, ali vidiš sad kad razmislim, mogu sam da častim. Jer stvarno i dan danas nije izašla ta jedna slika. Gde ja mlataram nešto, jel te? Ko mi nikad ne bi napisao pesmu? Pa, baki jebote. Šalim se. Svemu bi napisao pesmu. Svima bi napisao. Čak bi i Jeleni Karleuši napisao pesmu što je negotive. A što je negotiviš? Zato što je šalim se. Ma ne, zato što me je blokirala. A što te je blokirala? Nemam pojma. Sigurno postoji neki razlog. Ne znam. Znači, samo sam... Kao ona ušla na tvoj profil i blokirala Jacksona. Debra, evo, da. Znači, blokirala me još pre godinu dana fazon ili ne znam kad je izbacivala onaj glupi njen album. I blokirala me, čak sam bio do jaja, ono, tu mi pišu njene fan grupe, ovo, ono, neki klink imaju i moji, nešto, baš kao gotive, nešto, njene te fan grupe. I seća se, kao, ubeđivale me nešto, nije, kao, nešto, nemam pojma. Ma šta ja pričam, blokirala me žena je kraj. Dobro. Ne bi njoj napisao pesmu, eto. Joj, šta ja pričam, majka Božja, ajde, šta ću sad? Sad ću dva isto vremena. Može. I ovako imaš malo vremena. S kojom osobom nikad ne bi snimio duet? Ne bi snimio duet sa kim hoćeš. Pa ne bi snimio duet sa... Ne mogu setim 10 izvođača sad. Češ ja da ti nabroj? Ajde, nabroj. Nući, Vojaž, Devito. Pa... Ba, sve to posao, bi. Devito, bi. Sobi, Jelena Karleuša. Ne bi s Jelenom. Dobro, rekao si i sa Pljugicom isto da ne bi. Ne bi ni s Pljugicom, ne bi ni s Jelenom. Verovatno ne bi ni... A Teodora Džeherović, šta je bilo s njom? Nešto si joj pisao, ona ti nije odgovorila. Šta se to desilo? Šta si joj pisao? Po ništa, rekao je Baneš za studija, ono što ti kažeš. Dobro. Ali stvarno, nešto sam imao pesmu za nju, međutim... Kome si dao tu pesmu? Nisam nikom dao. Čuvaš je, javit će se, Nisam nikom dao, već sam ja jednom smislio pesmu za nju i onda sam ja tu pesmu dao jednoj drugoj ribi. I... Jel objavila tu pesmu? Da. A znamo ko? Ja smemo da znamo ko? Pa ne znam sad. Majde reci. Što da ne? Kao, Mina Hart je uzela tu pesmu. Dobro. Mi smo bili tad baš ono nešto ranije, to bilo pre brda godina. Ja sam, ovo je za Teodoru, ovo, i bukvalno sam, šta sam teo? Imao sam neku ideju da je uzmem procenat streaminga, tako nešto, ono nešto. Kao, ovo će bude hit, ovo, ono. I onda sam iskulirao, brate, ne znam zašto, i to je to, tako da sam imao ja i ranije pesmu za nju. A sad sam, brate, istripao tu jednu stvar i onda mi nije odgovorila. A čekaj, vi ste u dobrim odnosima, kad ste bili u realitiju, kakvi ste bili, dobri? Ne, svađali smo se puno, ja i ona, pa znači ali smo dobri sad, ono, kao, okej smo. Ja njenu kevu baš gotivim, ono, ona mi je pravila jogurt kad smo živjeli zajedno i to je nikad neću zaboraviti. Jer ja bez jogurta ne mogu da živim. Tada, u to vreme, sad više ne. Tako da, šta sam sad, na što sam odgovorio? Koja osoba sa javne scene te je razočarala? Pa glupo mi kažem, ja sam gotivio Jelenu Karleušu, pa me razočarala. Ne samo što me... Zbog bloka? Ne samo zbog bloka, nego zato što je nešto pominjala sina od Marine Tucaković zbog neke glupe pesme koju je Dara Bubamara snimila, koja nije ni prošla, a ova se ogrešila oko pesme koja nije ni prošla. Uopšte uzimanje toga. Je se tad blokirala u tom momentu? Ne. Ona ni ne zna da sam se ja razočarao zbog ovoga. Tu mi je ispala jadna.
Tima se javiš uopšte za tu pesmu, što koga boli uvo, snimi drugu pesmu, znaš. Ali, šta ja znam, ja sam ovde nov na sceni, tako da možda i ne znam šta pričam. Dobro. Skoro, ne bi s njima, dobro. Još 2 pitanja do kraja, polako biraj. Aha. Ajde, uzmi to, šta si to uzeo, da vidim? Koja osoba sa javne scene ti je neostvarena želja? Ne postoji. A, sad si zauzet. Ja nisam znala da si ti zauzet. Zauzet sam, ali ono... Ali ajde, možeš da kažeš, što da ne. Meni se to menjalo stalno. Recimo, ima i brda. Jedna od njih je Sandra Afrika, recimo. Druga je Seka Aleksić. Neki sam ostvario. Ko je? Pa neki. Da čujemo ko je. Ali, jeste, sad čovjek ovaj mali da se ispoli. Ali, eto, Sandra Afrika mi je bila, eto, neostvarena želja. Eto, ona nek bude... Na prvom mestu, dobro. Da. Ajmo dalje. Ona je slatka, kratka. Najgora osoba za saradnju. Ja, to će ti svako reći, ja. Baš, ne znam, svi su lagani. Svi. Najgora osoba. Sa kojim si ti sarađivao, da to onako... Pa, ne znam kako ti objasnim. Dragomir je isto težak. Ali i lako, mi lako mislimo, ali posle se teško se onda, lako smislimo pesmu, ali teško se posle dogovaramo oko ostalih stvari i oko aranžmana i oko toga, tako da, Dragomir. Dragomir, najgora osoba za saradnju. Ajde, još poslednje pitanje za kraj, glasi... Evo ti jedna gratis. Da čujem. Dobro, ajde, na prošlo. Da vidi. Ajde, pa ovo moraš za kraj, baš lepo pitanje. Osoba sa javne scene sa kojom se bio u emotivnom odnosu, a da javnost ne zna, a sada će da sazna, je... Niko. Da sve znamo. Da. Vidim ti u očima da lažeš. Pa se sve znate, u suštini, odgovorili ste i sami i ljudi, bilo je to, sve znate. Eto... Nisi mi odgovorio na ovo pitanje, znači moramo sada da smislimo neki izazov. Aha, dobro, ajde. Čula sam da ti dobro imitiraš. Ne, zavisi kako kad. Nisam uvijek isti. Hoćeš da nam sad izimitiraš nekog? Ja imam više osoba u sebi. Jedna je gotivna, kreativna glumačka, druga je nervozna. Budi sad kreativna. Sad sam neki štreber. Pa danas si lagan, iskreno. Ajde nam nekog izimitiraj, neku osobu sa javne scene. Ne znam da imitiram. Ne znam, bukvalno. Ne znam koga bi... Ajde neki bolji izazov, molim te. Pa nisam smislila. Ajde, možeš da uzmeš tvoj mobilni. Gledaš me tim očima nekim. Dobro. I da uđeš u tvoje poruke na Instagramu. Dobro. I ti ovako sad motaš. I ja kad kažem stop, da vidimo, da nam pročitaš jednu poruku, može. Vidim te, ne vratiš, ajde. A ne, ja čekam da mi kažeš. Ajde, pa 3-4 sad, kreni. Motaj. Još malo. Stop. Molim te, izbaci haljinica Gucci što prije, kupit ću je od muke dok čekam pjesmu. Neki tvoji... Neki mi fan čeka da izađe haljinica. Ja se ponadala da ćemo imati sreće, ali ništa. Pa dobro. Pa zašto sam ušao u General? Kako si bezobrazan. Bukvalno nisam namjerno. Hoću ponovno, evo. Ajde, ispočetka. Ajde, kaži stop. Ajde, 3-4 sad. Ne vrtiš. Aha, 3-4 sad za vrtanje. Ajde. 3-4. Kreni da vrtiš. Stop. Pa nije nešto ti slabo to ide. Da vidim. Ne znam. Da pročitamo ovu ili ovu? Čekaj. Aha, evo ti pročitaj. Naša koleginica Vavana. Ja čitam kao da li na glas da pročita. Dobro, ništa specijalno. Lopov si muzike, da. Nebitno, nešto vezano za našu emisiju što nam seko na TikToku i to baš ih iskidala. Jeste, baš je bila dobra emisija. Hvala ti puno što si bio moj gost, nadam se ti je bilo prijatno sa mnom. Bilo mi je mega neprijatno. Zašto? Zbog pitanja onih poznate ličnosti. Ništa mi, ni jedno pitanje mi nisi odgovorio, ali nema veze. Dobro, ali... Dobro.
Joj, kakav li će naslov biti? Nemoj da si me zvao da menjam naslov. Naslov je stvarno, nemojte neke nebitne ljude da mi stavljate od poznatih. Ima dosta tu prdeža koje sam rekao, koje je gotivno za naslov, ali nemojte te neke nebitne nam smisli naslov. Govorim pred kamerom. Hvala ti puno. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Mi se družimo i sledeće srede u 19:30. Vi pratite program Hype televizije, čitajte naš portal hypetv.rs i pratite nas na našim društvenim mrežama.